Znate kako, značilo mi je i kad smo osvojili, a znači mi normalno i sada, tako da, ono, verovatno do kraja života će mi, ono, gajiću sećanja na taj veliki trofej u kojem sam ja učestvovao i onda je lepo u svakom slučaju da se to obeleži na ovakav način svake nekih, jel tako, ovo je 20 godina, bilo je na 10 godina, tako da je u svakom slučaju lepo.